Mlađa čerka Jelene Karleuše i Duška Tošića, Nika, je krenula tatinim stopama i već neko vreme trenira fudbal u Crvenoj zvezdi. To je za sada jedna vrsta rekreacije. Njoj se fudbal izuzetno dopada kao sport, kao rekreacija, kao za druženja, zbog lepog drugarstva i puno drugara koje ima tamo. Prethodno je trenirala odbojku, ali je odustala zbog lošeg odnosa koji su prema njoj imale ostale devojčice. Svi su me vređali na prvi dan kad sam počela da igram odbojku. Zašto se te vređa? Trebala sam da smržam. Ja im nisam ništa rekla, bila sam tužna da sam na klopke. Nikica je napadač. Tata je odbrana, ona je napadač. Pa to je i njegova ideja, pošto oni odvijek žele sina koji će da bude fudbaler, ali pošto se to nije desilo, a shvatio je da ima izuzetno talentovanu ćerku i to levonogu kao što je on, tako da je, eto, u zvezi se otvorila ta ženska fudbalska škola i pokušali smo. I kao mlada nada ženskog fudbala, Nika je već dala svoj prvi intervju. Pa prvi intervju i kao Nika Tošić i kao devojčica koja promoviše ženski fudbal, jel tako? Pa malo smo vežbale, to sam već okačila na svoj Instagram story. Morala sam ipak malo da kao roditelj da iskontrolišem pitanja i odgovore, ali videla sam da nema potrebe, pošto je ona toliko iskrena u svojim odgovorima, da nema potrebe to da usmeravam. Najbolje je kada dete kaže iskreno kako misli i osjeća. Ona je dovoljno pametna da ne kaže ono što ne treba. Išla sam na dijetu, smršala sam 12 kila, opet sam se ugojila. Dobro, to nećeš reći da si se ugojila. Smršala sam 12 kila. I sad sam super srećna i treniram fudbal. Ja sam super srećna i treniram fudbal. Imala je najboljeg mogućeg mentora za prvi razgovor sa medijima. I želela sam prosto da čujem koja su to pitanja i da eventualno ne kaže nešto previše iskreno, neki detalj iz privatnog života. Talentovana je na tatu, a iskrena na mamu. Jelena je nedavno nasmejala više od 2 miliona svojih pratilaca kada je na Instagramu objavila kontrolni zadatak svoje mlađe ćerke. Posle sam shvatila da je to sve za decu negde i normalno, da kažu ono što im na srcu, to je najiskrenije i negde najsimpatičnije, kad deca prosto kažu onako kako osjećaš. Nika uči od svoje mame, baš kao što je nekada Jelena učila od svoje majke Divne. Moja majka je radijski voditelj, bila ceo život i čitavo detinjstvo sam odrasla bukvalno uz taj njen poziv po studijima u Radio Beogradu, družeći se sa novinarima, sa pevačima, glumcima, sa kompozitorima, tekstopiscima, sa ljudima koji, sa voditeljima, sa poznatim TV i radio licima, i meni je ta vrsta komunikacije, generalno ponašanje ispred kamere, bila najnormalnija stvar. Karleuša se prisetila i svog prvog intervjua. Ja sam jako rano počela da se bavim baš javnim poslom. To je već bilo na nekom takmičenju kad sam osvojila prvo mesto u domu sindikata kao za najbolju mladu nadu. Imala sam 10 ili 11 godina, pevala sam u to vreme vrlo popularnu lambadu. I na to portugalski, koji je to jezik, tako je. I tad sam za, ja mislim, Radio Beograd dala moj prvi intervju, ali mislim da to nije bilo ni blizu kao što, inteligentno i interesantno kao što je to Nika. A hoće li možda starija ćerka Atina krenuti njenim stopama? Ili je i ona sportski tip? A Tinu već, pored odbojke, interesuje ipak modeling i tako dalje. Ona je TikToker. Moram da kažem da su obe izuzetno muzikalne, ali za sada ne pokazuju nikakvu onako želju niti afinitet prema bavljenju baš mojim poslom. Ali, kažem, jako su male. Jedno je sigurno, šta god budu odabrale za životni poziv, imaće podršku svojih roditelja.